Ćao svima, ja sam Aleksandra Perikotija i kao HR menadžer u kompaniji Nordeus. Neka moja ideja danas je bila u stvari da održim neku vrstu predavanja i treninga, to jest nešto da vam objasnim, to jest pomognem kako biste vi u nekoj budućnosti mogli lakše da nađete posao. Ideja jeste bila da kad izađete sa ovog predavanja da ipak ima nešto što ste naučili i što ćete moći da primenite. E sad, krenut ćemo prvo sa nekim opštim stvarima koje biste generalno trebali da znate i nekim, da kažem, generalnim savjetima, a posle toga, to jest na kraju predavanja ću vam ispričati nešto malo više o Nordeusu i generalno nekim uslovima koje nudimo, otvorenim pozicijama i nekim zanimljivim još stvarima, između ostalog i o praksi. Znači, kako sve počinje? Prije nego što krenemo s predavanjem, u stvari htjela sam prvo da vas pitam koliko vas aktivno traži posao sada. Koliko vas je trenutno na studijama? Dobro, znači u nekoj skoroj budućnosti ćete tražiti. Evo, znači prvo, i da kažem nešto osnovno, jeste da dobijete neku želju da nađete posao, promenite posao i sad kako to sve počinje. Počnite da tražite. Kako tražite posao? Pa između ostalog, bilo je i sada predavanje na tu temu. Krećete da tražite po internetu, postoje raznorazni sajtovi, kao što je na primjer InfoStud, gdje možete naći raznorazne oblasti za posao. Pored toga, možete da pratite razne firme koje generalno, kada pričamo o IT kompanijama, oni imaju job strane i tu možete da nađete dosta stvari i otvorenih pozicija, između ostalog opis pozicije, šta je sve potrebno i tako dalje. To su neki od stvari, to je sajtova gdje možete da nađete posao. Možete da nađete oglas na posao. E sad, generalno, kada nađete traženje oglas za posao, sad već tu kreće, na primjer, prvo u kojoj kompaniji biste htjeli da radite. Znači, razmišljate na osnovu toga šta ste vi završili, eventualno šta je to što je vama zanimljivo, gdje sebe vidite i tako dalje. Onda razmišljate zbog čega baš ta kompanija. Ono što jeste bitno kada tražite posao jeste da nađete sve što možete vezano zbog kompanije koje želite da radite. To možete naravno nađete na internetu, na njihovom sajtu, da pratite blogove, forume, Facebook strane, Twitter i tako dalje. E, kada pronađete kompaniju koju želite da radite, onda možete da tražite i na kojoj poziciji biste se eventualno pronašli. I ne bi bilo loše da generalno imate neku ideju zbog čega baš to želite da radite, jer ono trenutku kad budete došli na intervju, to će vam biti dosta bitno, to ćemo proći malo kasnije. Na kraju, kada sve te neke, da kažem, kriterijume dođete do toga šta želite, kako onda počnete. Ono što vam je potrebno jeste biografija, zatim motivacijeno pismo i bilo bi idealno ako pozivate nekog ko već radi u toj kompaniji, ako imate neke kontakte ili nešto, da eventualno mogu da vas preporuče. Kao što je bilo već napomenuto, jako je teško da na osnovu CV-a bilo koji headhunter, HR manager, recruiter ili bilo ko se bavi time, to jest čita vaš CV, može na osnovu CV-a da sazna sve o vama. To je baš teško. E, zbog toga je bitno da kada pošaljete vašu biografiju, da u principu znate da to ne treba da se piše danas za sutra, nego generalno biografija treba da pišete neko duže vreme, u smislu da ona prati ono što ste vi radili do sada. Verujem da ima dosta vas koji su studirali, a onda nisu imali neko radno iskustvo u toku studija ili praksu i sve to. E sad, u principu, ono što je bitno jeste da kada krenete da pišete biografiju, jako je lepo da imate neki primjer kako bi to trebalo da izgleda.
Ono što se često dešava jeste da, to jeste ja sad pričam onako baš iz prakse, dešava se da ljudi sa interneta nađu određeni template biografije i to samo iskoriste tako što ubace svoju sliku, promene neke podatke i pošalju biografiju. To nije dobro. Znači, nije dovoljno da, na primjer, vama na biografiji piše ono Europasan zvjezdnicam. Ok, da skinete template, ali to morate da editujete tako da to stvarno bude personalizovano. Znači, vaša biografija predstavlja vas. E sad, što se tiče sadržaja, ok, ako nemate neko iskustvo, normalno ćete napišete samo fakultet koji ste završili ili eventualno obrazovanje, neke interesovanje i sve to. Bilo bi idealno, kada šaljete biografiju, da dodate još tu, na primjer, neke projekte koje ste radili na fakultetu. Bilo kako, neko dodatno angažovanje vam je jako veliki plus za biografiju. Ono što se često dešava, to jest koje su greške, jeste da, na primjer, griješite u pravopisu. Ako se šalje biografija na engleskom, griješite u spelovanju riječi i tako to nekim stvarima. Znači, jako je bitno kada šaljete biografiju, pošto to generalno radite jednom i ko zna kad ćete opet nešto menjati i sve to. To je nešto čemu treba posvetiti dosta vremena, da obratite pažnju na sve greške, jer svaka greška, da kažem, stavlja neki mali minus pored vašeg imena, kada rekruter, odnosno neko ko se time bavi, to čita. Tako da baš treba da vodite računa o svim tim greškama, jer to je ono, da kažem, što daje neki, to jest ostavlja neki prvi utisak o vama. Što se tiče motivacionog pisma, često se dešava da u oglasima vidite da pored CV-a, to jest biografije, treba poslati motivacionog pismo. E, isto tako se vrlo često dešava, na primjer, kada nama stižu CV-evi, da ljudi prosto ne napišu to motivacijono pismo, zato što ili ne znaju kako da ga napišu, ili prosto ih mrzi, ili ne znam nešto. Ako u oglasu piše da treba motivacijono pismo, napišite motivacijono pismo, to je bukvalno par rečenica koje će opet vas izdvojiti od nekih drugih kandidata koji to nisu radili. Generalno, iza motivacijona pisma možete da nađete svašta na internetu. Hvala Bogu, internet je ovih dana široko rasprostranjen u Srbiji, pa stvarno možete nađete sve informacije koje vam trebaju. Daleko od toga da sad vi treba da kopirate nečije potpuno i da treba da stoji materijal da zaboravite da promenite ime i prezime, ali nije potrebno puno vremena da se to napiše, par rečenica o sebi i čisto napišite zbog čega mislite da ste vi baš dobar kandidat za tu poziciju, zbog čega ste vi baš u toj firmi konkurisali baš za tu poziciju. Što se tiče originalnosti, to sam htjela da vam ispričam malo i neki, da kažem, primjer iz prakse. Generalno, ljudi šalju, naročito velikim kompanijama, desi se da stigne po 3, 4, 5.000 prijava, naročito znajući kakva je trenutna situacija u Srbiji. E sad, ono što će vas za razliku od drugih kandidata, između ostalog, jeste originalnost. Nama se desilo, skoro smo primili jedan CV, motivacijono pismo, jedne mlade uspešne devojke, koja je stavila jako dobar naslov i motivacijono pismo je bilo toliko originalno da smo mi čak zanemarili neke, da kažem, nedostatke u njenom CV-u, to jest neke stvari koje ona možda nije imala za tu poziciju, ali smo je pozvali baš zbog toga što se potrudila da to napiše kako treba i da bude drugačije dostavi. E sad, znači, kada stigne tako brdo CV-eva u određenoj kompaniji, oni stvarno nemaju vremena, znači nemojte da se zanosite da oni stvarno pročitaju 3000 CV-eva, nema ništa toga. Čak što više, pričala sam sa puno ljudi koji rade u nekim mnogo većim kompanijama, nepošto je Nordeus, i stvarno sa rekruterima i sve to, i baš sam ih pitala kako vi stignete da pročitate 5000 CV-eva za jednu poziciju. I odgovor, nažalost, je bio pa ne stigne. Nego kojim su učini da je okej ili prvih, ne znam, na primjer 200 CV-eva koji su generalno dobri i kandidati koji zadovoljavaju te neke osnovne uslove, oni uđu u uži krug i to je to. Tako da morate da uradite nešto da bi vaš CV, odnosno vaš mail koji pošaljete tim kompanijama bio originalan. Morate nekako da se ističete i po nekim drugim stvarima, a motivacijono pismo je dosta dobro za to. Greške kod motivacijonog pisma su opet uglavnom ili dramatičke ili prosto ljudi, dešava se da pošalju motivacijono pismo jednoj kompaniji, a unutra piše za neku drugu.
jer generalno ljudi šalju puno CV-eva raznim kompanijama da se prosto zbune. Morate voditi računa se takve stvari dešavaju jer će vas to automatski izbaciti iz bilo kakvog izbora kandidata. E sad, kada ste poslali CV i kada su vas kontaktirali ljudi iz kompanije i poslali vas na intervju, kako se pripremiti za to? Ono što jeste jako bitno, što možda nekad može da bude dosadno ili malo da vam zasmeta, jeste to da kada budete došli na intervju, prvo pitanje će uvijek biti a šta vi znate o nama? I to je nekako, da kažem, uvodno pitanje gde generalno intervjueri mogu da steknu neki utisak koliko ste vi stvarno zainteresovani za to kompaniju. E sad, ono što sam rekla na početku i što jeste jako bitno, jeste da se raspitate o toj kompaniji i maksimalno što više možete da nađete na internetu, da nađete u novinama, da malo pitate prijatelje, poznanike i sve to, zato da ne biste došli nepripremljeni na razgovor. Jako je bitno da se pripremite za intervju. Znači, to je koliko god da vi znate, da ste tehnički potkovani, da ispoljavate sve uslove konkursa za posao, morate da se pripremite. Znači, uzmite bar dva dana da iščitate sve što možete, da se raspitate o proizvodima. Imala sam skoro, da kažem, priliku da pričam sa nekim devojkama koje su radile u kompaniji kao što je Coca-Cola. I baš smo pričale o tome kako izgleda intervju kod njih. I onda su došle i rekla su mi da ono što ih najviše iznervira jeste kada kandidat dođe na razgovor za posao u sred leta sa Aqua Vivo. Kao što znate, Rosa i Coca-Cola sarađuju, tj. Coca-Cola je proizvod Coca-Cola nije Rosa. Tako da, i to je nešto o čemu morate da vodite računa. Nažalost, ali tako je. Tako da, generalno možete da očekujete da vas tako nešto izbaci iz izbrojem, da. E sad, česta pitanja koja generalno dobijete na intervju, to možete da nađete i na internetu i tako dalje, to je, na primer, gde vidite sebe za par godina, što verujem da jako volite da vam tako nešto dođe na intervju, idealan posao, vaše mane i vrline i tako dalje. Znači, to su neka generalna pitanja koje će vam verovatno svaki intervjuer u kod god kompaniju da odete postaviti. E sad, ono što je bitno kod odgovaranja tih pitanja, ok je da vi potražite generalna pitanja na internetu koja bi mogla da vam dođu, ali nije ok da odgovarate na ta pitanja onako kako piše na internetu. To je idealan odgovor na pitanje ne možete da nađete na internetu, već morate vi malo da razmislite o tome. E sada, ono što u principu ljudi greše, to je što na tako neko pitanje ne odgovaraju iskreno, nego odgovore s onim što misle da bi trebalo da kažu. Pitanje kao što je, na primjer, koji je tvoj idealan posao, ne služe za to da vas totalno izbaci iz izbora kandidata, već generalno mogu da pomognu intervjuerima da znaju za koji tim bi eventualno mogli da dođete u slučaju da ne zadovoljavate baš konkretnu poziciju za koju ste konkurisali. Tako da na tako neka, da kažem, polulična pitanja i na pitanjem o kojima bi trebalo da razmislite, stvarno morate da vodite računa da odgovorite onako kako stvarno jeste, a ne kako mislite da bi trebalo. Takođe, da, ono što kandidati isto često, da kažem, greše, jeste da kada ih pitaju, na primer, mada generalno dobro, nema tu konkretno sad toliko pogrešnog odgovora, ali ono što može da nekako da nam upadne u oči kada vodim intervju, jeste, na primer, pitanje mane i vrline. Svi se uvek hvataju za vrline i uvek sve bude, ja sam odgovoran, ja sve super radim, sve to fantastično, svi prijatelji misle sam komunikativan, vredan, nikad ne kasnim i tako razne stvari. To je okej i verujemo da svi jeste takvi. A ono što kada ih pitamo za mane, bude, pa možda sam previše pedantan, pedantnja, ili previše obraćam pažnju detalja. To je nešto što je toliko nekako već 100 puta smo čuli tako nešto i to je sve okej, ali generalno to nisu mane. Znam da je teško da kažete neke loše stvari o sebi,
ali generalno trudite se da budete iskreni i da ako stvarno pitaju dve mane, da to bude nešto što stvarno jeste ok, da kažete da nekad umete da kasnite ili da imate neke druge eventualno mane, ali stvarno ne treba da izmišljate i da mane pretvrate u ono što je isto jako bitno kod intervjua jeste da generalno na kraju svakog intervjua će vas neko pitati da li imate pitanje za mene. Da, imate pitanje. Ono što je bitno da znate jeste da koliko god treba vi da se svidite intervjueru, to jest generalno kompaniji za koju konkurišete, isto tako uslovi i sve stvari treba vama da odgovaraju. Tako da ovo je generalno obostrano, znači nije jednosmerno, u smislu da samo ste vi pod nekom lupom, samo vas ispituju sve to, nego morate vi njih da pitate neke stvari koje su vama bitne. Ono što treba da pitate jeste jedno što bi trebalo da vas interesuje, a to je, na primjer, kako se napreduje u firmi, koliko vremena je potrebno za to, da li plaćate ljude na celokupan iznos, da li plaćate penziono socijalno, da li je sve po zakonu, kakav je ugovor, na koliko se potpisuje, šta se desi kada istekne ugovor, kako je radno vreme, koliko se ostaje preko vremena. To nisu neka pitanja koja vi ne smete da pitate, baš naprotiv. Treba da znate da biste vi mogli da organizujete vaš život. Takođe, ako studirate, zapošljavate se. Naravno da vam je bitno koliko se ostaje preko vremena i koja je mogućnost da izlazite sa posla kako biste završili vaš fakultet, ako imate ispite, koliko su generalno ljudi fleksibilni po tom pitanju. Znači, ima jako, jako puno stvari koje vi njih možete da pitate. Naravno, ne bi trebalo u prvom krugu odmah pitati kolika će im biti plata. Možete, ali to možete i da sačekate. Ono što jeste bitno kod vas kao studente jeste da znate baš kako vreme radno, koliko ćete vi moći da se organizujete ako imate još neke dodatne obaveze. E sad, jel imate neka pitanja vezano za ovo? Imaćemo pitanje na kraju, ali čisto ovako za neke ove opšte stvari, eventualno što vas zanima, možda je, da ne mislim rekla. Pitanje je vezano za platu. Recimo da je to nezgodno ukoliko ja sad stvarno sam motivisan da počnem da radim u toj kompaniji i ako ja kažem neku cifru koju ne zgovaram. Dobre. Recimo oni su svi da treba manje da se plaća. Pa, ajde recimo opšte neki kao način razmišljenja kako treba nastupiti, jer obično kada razgovaraju sa nama kažu koje su vaše očekivanje vezane za platu. Pa generalno ono što bi bilo najidealnije jeste da vi na osnovu, znači te da vam ispričaju kakvi su uslovi u firmi i sve to šta dobijate i sve to, onda eventualno ne bi bilo loše da im kažete neki okvirni opseg plate ili ne bi trebalo kažete ispod ovoga nikad ne bi išao, jer to onda generalno znači da u slučaju da je niža plata nećete ući u intervju. Tako da neki opseg plate bi bio okej i bilo bi najbolje za vas da kažete moja neka očekivanja su to i to, ali možemo da se dogovorimo u slučaju da dođe od toga da stvarno uđemo u najniži izbor i da mi ponudite posao, nije problem da budemo fleksibilni po tom pitanju. Naravno, ne treba vi da pristajete na platu koja je mnogo, mnogo ispod vašeg očekivanja, onda nema poenta, mislim, možete nađeti drugi posao. Znam da je generalno, nema dovoljno posla u Srbiji, da je velika nezaposlenost i sve to, ali ne treba sebe da podcenjujete. Ako ste na početku karijere, ako nemate nikakvo iskustvo, ok je da pristajete na neke niže plate ili eventualno i na praksu, volontiranje, sve to ok, kako biste stekli iskustvo, to će vam u jednom trenutku mnogo više značiti nego 100, 200, 300 evra iznad. Jer generalno sa iskustvom vi stičete više mogućnosti da se zaposlite jednog dana možda u nekoj boljoj firmi ili da više napredujete i sve to. Plata ne treba da vam bude neki jedini uslov, daleko od toga. Plata treba vam bude nekom četvrtom, petom, šestom mestu. Ono što jeste bitno, kao što sam rekla, to su neke stvari kako vi možete vaš život organizovati i šta je ono što vam u tom trenutku više znači. Iskustvo će mnogo više značiti ako tek počinjete karijeru. Ako ste neki senior, imate neku seniorsku poziciju i imate, na primjer, porodicu koju izdržavate, decu i sve to, onda napredovanje
jeste bitno, daleko toga da nije, ali ipak izdržavate porodicu, znači plata vam u tom trenutku jeste bitnija, nego da ćete za, da napredete za mesec dana ili za, ne znam, 3-6 meseci i tako dalje. Naravno, treba da ima napredovanje. Čisto da znate da, da postoje u odnosu na to u kom ste razdoblju, u kakvom ide karijera, postoje različiti kriterijumi i kako da znate da, da ste našli pravu poziciju i šta da prihvatite. Imaš neka pitanja vezana za to? Mikrofon. Možda je sad pravi moment da nam odgovorite na pitanje kako ste vi dospeli u Nordeu, šta je vas preporučilo i šta su vas sve pitali. Hvala. Evo, jedna moment nikom nije preporučila, ali pitanje. Ja sam prije Nordeus radila u jednoj kompaniji koja isto bila IT i bavila sam se recruitingom. I baš je bila jedna konferencija, mislim da su organizovali isto IT događaj. Oni su organizovali konferenciju, prije toga je bilo neko veče kokteli, ne mogu da se setim šta, i baš sam onako nevoljno otišla na to. I u jednom trenutku sam se setila, pošto generalno nije bilo puno nekih tema s kojima bi eventualno mogla pričati s ljudima, došla sam ideju, jer smo tad tražili baš IT inženjere, da se malo raspitam, povežem se sa ljudima i vidim eventualno da li to ima nekih studenata ili ljudi koji bi možda iz jedne kompanije prešli u našu, da malo popričam sa njima, eto tako. I u jednom trenutku sam videla tri momka koji su sedeli za stolom i nešto su pričali o da li je bilo o ispitima ili o fakultetu njihovom, o nekim asistencijama, tako nešto. Prišla sam i rekla sam, ćao momci, ja sam Aleksandar, radim za tu i tu kompaniju kao rekruter. Da li ste vi možda inženjeri ili ste završili neki RT smer ili STF-e, tako? Oni su rekli, jao, jesmo. Malte ne kao da su jedva čekali da neko priđe. I njima isto bilo tako zanimljivo kao i meni. Generalno ispostavilo se posle, ja sam ih pitala da li su zainteresovani eventualno dođu kod nas u kompaniju, da im malo pokažem kako izgleda raditi u većoj IT kompaniji, da vide uslove koje imamo, čisto onako da popričamo neobavezno. I par minuta kasnije, jedan od njih me pozvao i rekao, e, znaš šta, mi smo iz Nordeusa, mi baš tražimo rekrutera. Tako da, eto, tako smo se upoznali, između ostalog, to je bio Branko, jedan od osnivača kompanije, tako da, ja sam, tako reći, pokušala da rekrutujem budući direktor. Tako da, tako sam ja došla u Nordeus. A kada je bio intervju, pitanja su bila, prilagođena naravno HR menadžerima, to je s rekruterima. Uglavnom su bila pitanja neka opšta, međutim, pošto sam ja završila trening za vođenje intervjua, onda sam je već u startu rekla da, da nema potrebno pitati neka opšta pitanja, jer manje više već sam dosta razmišljala o tome i znam odgovore, tako da, da je to bilo suvišno, da ne gubimo vreme, onda su mi pitali pitanje iz prakse. Tako da kako bi se snašla u ovoj situaciji, kako bi se snašla u onoj situaciji, eto. Još jedno pitanje, koliko vi dobijate prijava za posao, odnosno da li ih vi sve izlistavate ili ne? Hvala. Ovako, generalno što se tiče Nordeusa, mi smo od, da kažem, relativno skoro postali poznati u Srbiji. Pre godinu dana, to jest, na primjer, pre dve godine, kada sam ja u stvari i prišla u Branku i pitala ga da li bi došao u moju kompaniju da radi, ja tad nisam bila čula za Nordeus. Tako da, do tada je uglavnom većina zaposlenih, kojih je tad bilo 30, je išlo preko preporuke, u smislu da zaposlimo jednog dečka koji je na primjer, CTF-a, on ima kolegu koji je dobar student, onda on preporuči njega, on dođe na prođe tehnički intervju i sve. Njega zaposlimo uglavnom na početku, većina IT kompanija ide preko preporuke. Daleko od toga da za to ne treba svi motivacijalno pismo, mislim, moraju da ljudi imaju nešto na osnovu čega će vas pitati bilo šta, ali uglavnom išlo preko preporuka. Jer posle toga smo krenuli polako da postavljamo oglase na Infostud, međutim, i dalje nam nije stizalo više od 200-300 prijava za na primjer, 15 do mesec dana, taj neki period. Tako da, da, mi imamo vremena, imali smo tad vremena da sve prelistavamo. Sad, kako smo postali, da kažem, malo poznatiji i kako nam se više ljudi javlja,
Zaposlili smo još dve osobe koje rade u HR timu, koje se bave rekrutingom, tako da napravili smo dosta dobar sistem i da, prečešljamo bukvalno sve CV-eve pročitamo. Nekad se desi da kad imamo neke pozicije kao što, na primjer, za customer support ili za neke, da kažem tako, ne manje bitne, nego prosto pozicije za koje ima više kandidata koji bi eventualno mogli da upadnu u uži izbor, onda se desi da dođe do nekog, da kažem, zastoja, u smislu da nam treba malo više vremena kada nam stigne, na primjer, 1000 prijava, a desilo se, treba nam malo više vremena da to obradimo, ali da, definitivno pročitamo svaki CV. Jer ima puno ljudi koji su nezaposleni i totalno je bez veze da mi propuštamo ljude zato što, eto, stiglo nam je puno CV-eva, ko zna, možda baš među nekim 1055 bude neki savršen čovek koji bi baš bio odličan za tu poziciju. Skoro je bilo, evo, na primjer, šta se desilo, to je skoro, pre, na primjer, godinu dana, smo imali oglas za posao za customer support za francuski jezik i prijavilo se relativno dosta kandidata, između ostalog jedna devojka koja je završila dva mastera na Sorboni iz sociologije, koja je živela u Parizu dosta dugo i vratila se u Beograd i htela ovde da nađe posao. Naravno da smo ono pozvali na razgovor i onda sam ja pričala sa njom. Ispostavilo se da je ona pokušavala da nađe posao dosta dugo u Beogradu i da u svaku firmu u koju je ušla, da su rekli, pa ti si previše prekvalifikovana. Tako da, baš zbog toga čitamo baš sve CV. Naravno da je ovdje dobila posao, sad je postala lead customer support tima, ali eto, to su neke stvari koje se prosto dešavaju kod nas. Evo, ja imam pitanje u vezi intervjua i iskrenosti. Kako vi reagujete kada vam neko dođe i kaže, a dobro, ja imam običaj da kasnim? Da li zaista treba biti toliko iskren? E ovako, to u principu možete da vidite odmah u startu da je atmosfera na intervju. Što se konkretno Nordeusa tiče, kod nas je klizno radno vrijeme. Ne fleksibilno u smislu da radi do 12 sati, nego klizno u smislu da ima ljudi koji dolaze u 7 ujutru, zato što njima prosto tako odgovara, jer koji će u 3 idu kući i da imaju slobodan ceo dan. Ima ljudi koji dolaze u 11 ujutru, zato što ne mogu se probuditi ranije. Ono što jeste bitno, da naravno kad imamo neke bitne sastanke, hands ili tako nešto, gde svi treba da budemo tu, da se to ispoštuje. Ali ne pratimo ko je kad ušao, ko je kad izašao, tako da mi neko kaže, ja imam običaj nekada zakasnim, nije, stvarno nije toliko strašno. Tako da. Još neko pitanje? Posle ćemo prođemo ovaj deo oko Nordeusa i tako te stvari ćemo ispričati. Čast. Nordeus je prošle godine proglašen za jednog od najboljih poslodavaca u Srbiji, tako? Yes. I naravno, u fokusu medije je poslednjih sigurno godinu dana i naravno povećao je to i obim prijava i to sve. I sad već imaš dovoljno veliki uzorak, pa bi te pitao koliko ljudi pada na potpunim glupostima. Znači onima koje si nabrojala, greškama, na trivialnostima, nečem što zahteva 5 minuta dodatne pažnje. Koliko ljudi zaista greši na tome? Evo ovako, generalno, ja greši. Baš puno ljudi. Ja ne mogu se setim da li je, pa na primjer, 10% CV-eva od svih bude napisano korektno. Svi ostali budu sa puno grešaka. Ako su neke baš kardinalne greške, ako se neko prijavljuje, na primjer, za poziciju za, evo sad ću opet dodajem customer support, ali to je onako dobar primjer, na primjer, oni moraju dobro da znaju jezik. Ako oni pišu CV na engleskom i pišu, na primjer, motivacijalno pismo na engleskom, da se vidi da totalno ne Google Translate, koji generalno pravi strašne greške, ne da su to koristili, nego totalno da nema veze s vezom, e pa oni, na primjer, ne mogu da prođu dalje. Zato što oni osnovni kriterijum, na primjer, da odlično znaju engleski jezik, su oni promašeni. Tako da, eto, na primjer, takvi ljudi otpade. Kada su inženjerske pozicije u pitanju, generalno oni isto jako puno greše, ne obraćaju jednostavno pažnju na to i tako dalje, ali tu se i ne gleda toliko koliko ste vi pogrešili u CV-u, mada nam govori da možda i ne obraćate toliko pažnju na detalje, što bi svi rekli da generalno rade.
jer prosto možda imaju neko iskustvo koje nam je mnogo bitnije nego da li ste sad napravili neku grešku u CV-u ili niste. Tako da sve opet zavisi od pozicije do pozicije, ali dešava se da ljudi baš greše. Još neko pitanje? Ne. Dobro. Ništa, sad ću malo da vam pričam u Nordeusu i onda pretpostavljam da možete na ručak. Dobro, što se tiče kriterijuma u našoj kompaniji, mi se stvarno trudimo da zapošljavamo najbolje od najboljih. Koliko god imamo otvorenih pozicija, a imamo onoliko otvorenih pozicija koliko postoji timova kod nas u kompaniji, uvek su nam otvorene pozicije, uvek zapošljavamo jer prosto ne želimo to da zatvorimo, da se ne bi desilo da neki odličan kandidat dođe na naš sajt, vidi, ne zapošljavamo i ne prijavi se. Zbog toga imamo i na sajtu celu jednu stranu koja se zove Jobs i tu stoje otvorene pozicije. Nekada se desi, kada nam se, na primjer, ne prijavi dovoljno kandidata, da postavimo oglas na infostudu, na određenim forumima, kada su, na primjer, dizajneri u pitanju, na LinkedInu postoji naša strana, na Facebooku, na Twitteru. Trudimo se uvek da imamo i da obaveštavamo ljude o svim otvorenim pozicijama koje imamo. Što se tiče kriterijuma, pa evo, na primjer, što se tiče inženjerskih pozicija, tu su nam kriterijumi dosta visoki. Očekujemo od ljudi da imaju prvo dobar prosek na fakultetu. U slučaju da nemaju dobar prosek na fakultetu, onda moraju baš da imaju neko debelo iskustvo i neke projekte koje su radili, kako bi uopšte došli do toga da razgovaraju sa nama. Tako da, generalno su nam kriterijumi visoki, bez obzira koliko imamo otvorenih pozicija, ali to ne znači u slučaju da nam stigne CV gde ljudi napišu samo da su završili neki određeni fakultet i da su nešto malo radili, da ih nećemo pozvati. Hoćemo, ali onda na intervju moraju da pokažu neki baš onako entuzijazam i baš neko ozbiljno interesovanje za Nordeus. Što se tiče procesa zapošljavanja, generalno to je slično kao u svakoj kompaniji. Nama stiže puno prijava, imamo puno ljudi koji se bave time da se pročitaju sve prijave i onda se organizuje intervju i na početku bude samo screening, pričate sa nekim od HR menadžera ili rekrutera, čisto da vidimo koja su neka vaša interesovanja, gde vi sebe vidite za par godina, gde bi eventualno moglo kuda bi mogla da ide vaša karijera, taj neki u stvari kao, kako se kaže, career path. Tako da, jedno vodimo račun o tome, kad su inženjerske pozicije u pitanju, imamo četiri i posle toga ozbiljna tehnička intervjua koje vode naši inženjeri i gde dobijate baš onako pitanja što iz prakse, naravno kada su studenti u pitanju i kada se radi o ljudima koji su tek došli sa fakulteta, njih baš ne možemo nešto pretjerano da pitamo neka teška pitanja, ali onda prilagodimo pitanja gradivu koje ste imali na fakultetu, ono što ste napisali u vašoj biografiji da znate da radite, projekti koje ste radili itd. E sad, za neke neinženjerske pozicije, proces je relativno sličan, s tim što naravno dobijate teška tehnička pitanja da nešto programirate, već dobijate pitanja uglavnom iz praksi, kako biste se snašli u određenim situacijama. Što se tiče otvorenih pozicija, kao što sam već rekla, generalno sve pozicije su predstavljene na našem sajtu, pored toga možete da pratite i u slučaju da su dizajnerske pozicije imate i na raznim dizajnerskim forumima i sve to, trudimo se da na generalno svake moguće načine dođemo do ljudi i pokažemo im da imamo uvek otvorene pozicije. I generalno se trudimo da puno ljudi zapošljavamo, prvo što imamo dosta bitne projekte koji su u toku i naravno najbitniji top level na kome se radi, tu ima generalno puno stvari na kojima treba raditi, nisu samo inženjerske pozicije, već i neke neinženjerske i PR i marketing i naravno imamo tim koji se bavi finansijama, tako da nam treba neko iz ekonomije, treba nam ljudi sa pravnog fakulteta, tehničkih fakulteta, sa filološkog fakulteta, baš onako, da kažem, širok spektar zanimanja mi možemo pokrenuti. U slučaju da
ljudi ne nađu odgovarajuću poziciju, a žele da rade u Nordelsu i misle da bi eventualno nekako svojim trudom i radom i generalno iskustvom mogli da prinesu nečemu što možda nama sad nije najbolje, uvek postoji mogućnost da prosto pošaljete vaš CV i motivaciono pismo na jobs@nordels.com i onda ćemo se mi potruditi da u slučaju da prepoznamo neki talent od vas ili nešto, da otvorimo poziciju gdje biste vi prosto mogli da se pronađete. Ono što sam isto htjela da kažem, a što je dosta bitno da znate, jeste da sad ne znam koliko vas je generalno čulo za Nordels pre Nikolinog jučerašnjeg predavanja. A znači dosta, dobro, super. Ne znam koliko ste čitali, sad skoro smo izašli u novinama, kakve uslove imamo i sve to. To je sve jako lijepo što je izašlo u novinama i stoji, ne mogu da kažem da je preterano ili da je laž, sve to stoji, ali neke bitne stvari su ljudi tu zaboravili da napišu. Ono gdje se mi stvarno, oko čega se mi stvarno trudimo i što nas možda čak izgleda nekih drugih kompanija koje su isto toliko uspješne kao mi i možda isto proglašeni za jednog od najboljih poslodavaca u Srbiji, jeste što kod nas bukvalno od osobe koje se bavi organizacijom zaliha u kancelarijama, takozvanog office asistenta, do najvećeg stepena najiskusnijih senior inženjera, mi uvek imamo dalje mjesto za napredovanja, to jest uvek pratimo taj neki career path i vodimo računa da do koje god pozicije da ste došli, koliko god da je to, da kažem, neka ili niža, juniorska, ili baš onako seniorska, da uvek imate mjesto za napredovanje, da učite nove stvari, šaljamo ljude na treninge, šaljamo ih na konferencije, vodimo računa da se maksimalno usavršavaju i da im pomognemo u tome koliko god možemo. Između ostalog, relativno skoro smo uveli nešto novo što je dosta onako, da kažem, pomaže cijeloj priči koju sad pričamo, a to je da svakog drugog petka, na primjer, imamo, to je svaki drugi petak je posvećen tome da zaposleni ne rade ono što su radili do sada, znači ne rade ništa vezano, na primjer, za razvoj Top 11-a ili tako nekih novih projekata, već rade ono na čemu oni žele da rade. Rade ono u stvari na čemu oni žele da se usavršavaju. I to je nešto što je isto jako dobro i generalno pomaže ljudima, a pomaže i nama da vidimo u kom smeru bi eventualno zaposlene mi mogli da usmerimo i dalje da ih šaljamo na treninge, konferencije ili nešto što je njima zanimljivo. Tako da baš vodimo računa o tom career pathu i napredovanju i tome da ljudima prosto ne bude dosadno da sve vrijeme, ne znam, godinu, dve, tri rade na jednoj istoj stvari, nego baš naprotiv, da mogu dalje se usavršavaju i to je ono što nas možda i razlika od drugih kompanija, odnosno na sve ostale uslove koji su stvarno, mogu reći, idealni. Pitanja? Ćao! Pošto tamo kad si u trenutku rekla, dobro je znati nekog u firmi, prema što pošaljete CV, posle odmah da je bilo neka reakcija, da napraviš, pošto će to njima biti vrlo interesantno, jasno je razliku između preporuke, jer to je zapravo preporuka, nekad ti neko napiše na papir, kada znaš nekog u firmi, i vezi. Evo, ovo nije kao u klasičnim državnim firmama da vi morate da poznajete, ne znam ja, koga na kom nivou da biste uopšte došli u situaciju da se neko pozvali na razgovor. Znači, preporuke nisu to. Preporuke su prosto, na primjer, ono što prvo radimo kada imamo potrebu hitnu za nekim pozicijama, to jest ljudima koji bi trebalo da se pridruži našem timu, prvo što uradimo, pošaljemo mail na all listu. Da svi vide da mi tražimo ljude i eventualno da li imaju nekog da preporuče. To nije isto kada vas preporuči neko iz firme ko će da vam bude isto prijatelj iz tima ili nešto tako. Znači, da kažem da je mnogo bolje kad imate nekog kolegu koji vas poznaje, koji se vama studirao, koji može da garantuje za vas da vi znate isto onoliko koliko je on znao, da ste se trudili na studijama, da ste radili koliko on. Ne može se desiti da nama, na primjer, neko preko veze preporuči nekoga ko ne zadovoljava uslove, ne prođe intervju i
i sve to. Svi koji dođu i preko preporuke prolaze i tekako ozbiljan intervju. Još ako znamo da zna nešto malo više, e onda još više pojačamo pitanje da vidimo koliko on to stvarno zna i eventualno u koji bi tim mogao da dođe. Tako da nema to preko veze pa sad vi upadete, a nemate pojma ništa ili prosto samo zato što se preporuka. To ne postoji. Svako ima intervjue i svako generalno nećete imati nikakve povlastice za time što se preporučeni. Daleko od toga. Jedino što može da bude u slučaju da nije otvoren baš nikakav konkurs, nego se to pojavi neka pozicija koja nam treba, neka osoba, pa eventualno da ljudi preporuče na druge, to je to. Nemate nikakve druge povlastice. Drugo pitanje. U vezi onog primjera Coca-Cola i tvojih koleginica, pošto poslije da to je svima bilo isto interesantno, koliko je opravdano praviti takvu neku, da nazovem, isključivost brenda? Jer, na primjer, znači, ja sam dobio intervju u Nokia i ja sam dođem i kao, ajde, samo ti si super, recimo se to tako radi. Pa kao, broj telefona i onda meni nazove, aha, imaš HTC telefon, mislim. Da, to je generalno, znači, daleko od toga da je bilo šta, hoće loše da kažem o Coca-Cola ili nešto, nego te pogrešno shvatite. To je samo da smo tako pričale i da znam da mi je to zasmetalo. Ako ste vi baš fantastičan kandidat koji ima iskustva i baš ono što oni traže, ne bi trebalo da sad oni baš da vas pozove da kakav hat ti imaš, ne znam, telefon. Daleko od toga. Ali generalno, to samo pokazuje da vi niste dovoljno istražili da vidite koliko, to jest čime, koji su glavni proizvodi te kompanije i tako te neke stvari. Samo da, to, kako zove, na primjer, baš moj lični slučaj, to ne znači uopšte da ja ne pijem Coca-Cola na prvom mjestu. A s druge strane, meni se tvarno Rosa, nikad, još pre nego što, mnogo pre nego što Rosa je bilo kupno s manjem Coca-Cola, na primjer, ovo što će dobiti posao pa nisi, mislim se. Nego samo daj jedan konkretan slučaj, a pa broj jedan tako, prvijedno se desilo, mislim, ja se sad vezam za taj primjer, ali to je vrlo univerzalan primjer. Jeste, ne, univerzalni primjer, generalno, baš kad sam pričala s njima, rekao to totalno bez veze, ja prva ne isto tako, prosto ne prijem i rosa, ako ne prijem gazira, ništa, ne bitno. I totalno bez veze tako nešto utiče na jedan utisak, ali nažalost ne mogu kažem da ne utiče. Dešavalo se, na primjer, čak i kod nas, da dolaze ljudi koji su se prijavili, na primjer, za community management ili za tako neke pozicije, gdje je generalno vaš opis posla da znate koji proizvod u pitanju, da vi reklamirate taj proizvod, da se trudite da to izgleda što bolje, da vodite Twitter, Facebook strane i sve to. Nama se pojave kandidati koji stvarno nikad nisu čuli ni za naš proizvod ni ništa. To je bukvalno 2 minuta da vi istražite, da vidite u koju kompaniju idete i da znate koji proizvod, ako ćete time se bavite. Ne morate vi da imate ne znam ja kakvo iskustvo i ne znam ja šta da znate da to sasvim normalno da neke osnovne stvari ipak bi trebalo da znate. Tako da... Ćao. Odlična je bila prezentacija, samo 2 stvari su mi onako malo zapale za oko, a vidjet ćeš posle i na tweet vodovima nekih prozivki na tu temu. Prvo je, generalno me to zanima kod HR struke, znači vi ste ljudski resursi, sad vam naglašavamo resursi, rekrutujete ljude koji su resurs kao i svaki drugi u kompaniji, u procesu proizvodnje, pružanja usluga, razvoja softvera, šta god. Ako sam ja za vas resurs, što smo utvrdili da je tačno. Zašto je sramota da ja prvi put dođem kod vas i da kažem dobro, ja sam taj i taj, znam to i to, mogu da radim sve to. Koliko ćete vi mene za to platiti? Znači, to je ono prosta ekonomija, odnos ponude i tražnje i ovaj hotel je lep i super je i prijatelj je boravak u njemu, ali nije isto da li ovde polupansijon, punpansijon košta 5 eura ili 505 eura. Znači isto tako i kod vas, uslovi su fantastični i sve super, ali zašto generalno u HR-u, znači vi naglašavate kao plata nije primarna, pa izvinite, meni jeste. I sad još jedna druga stvar, govorili ste o juniorima i seniorima u Srbiji, ima jedan fenomen, a to je da je potpuno normalno da do 25. 6. godine studirate i da ne radite ništa. Znači, govorimo o velikoj većini ljudi koji su, nažalost, takvi.
to kad, znači, kada dođe do te godine, to je već onako zrelo vreme da se razmišlja o nekom braku i o sklapanju porodice, znači definitivno je plata bitna, to je prvo. A drugo pitanje je, ljudi, nije valjda da vi stvarno gledate isključivo proseke kada zapošljavate, znači, ok, završio sam fakultet i stvarno imam dobar prosek i nemam problem sa tim, ali ljudi koji imaju bolji prosek od mene i to daleko bolje, znači dobili su neke jako onako egzotične stipendije i sve, pojma nemaju da rade posao. Velika većina njih, čast izuzecima koji su ono 2-3%. Hvala, dobro za fakultet. Generalno, ako se desi da imamo dva CV-a, na primer, i da su završili isti fakultet u isto vreme i da je jedan dečko, znači pričamo o ljudima koji na primer nemaju ništa od iskustva, znači ništa ih razlikuje samo fakultet. Ako neko ima visok prosek, dobije stipendije i neke silne nagrade, i ako neko ima ok prosek, nema stipendija, nema nikakvo radno iskustvo, dokaže da nešto još radi pored toga što je studirao, onda generalno ono ćemo da izaberemo onoga koji ima i visok prosek, stipendije i sve ostalo, jer znači da je bio vredan i da se potrudio da, da tako od nekoga, nečega dođe. Tako da zbog toga, tako, ta neka razlika se ipak pravi. Ne kažem da mi ljude koji imaju savršeno iskustvo, a na primjer nisu završili fakultet i sve to uopšte ne gledamo zbog fakulteta ili proseka. To ne. Ali u onom trenutku kad mi treba da biramo između nekoga koji ima identično iskustvo, isti fakultet, isto vreme završavanja, neko ima visok prosek, neko ima niži prosek, prednost će dobiti onaj koji ima viši prosek. Ako on ne prođe intervju, onda ćemo zvati onog drugog, pa on može da se dokaže. Ali generalno, nažalost, tako je. I to nije samo kao kod nas u kompaniji, nego generalno tako se gleda svuda. A što se tiče plate i koliko je to prioritet, daleko od toga da, da svi radimo zbog slave i šišarke. Mislim, naravno su pare jako bitne, ali kad dođete neki prvi krug razgovora, kada se tek upoznajemo, kada gledamo koliko ste i vi dobar kandidat za nas i koliko smo mi dobar kandidat za vas, kao poslodavac, jednostavno, ako vi ne prođete taj prvi krug, apsolutno nema razloga da pričamo o bilo kakvom platu. Nego se to radi na nekom, da kažem, drugom krugu ili eventualno kad uđete baš u neki uži izbor. Nikad se nije desilo do sada da nama dođe kandidat koji je prošao sve intervjue i da mi kažemo ok, tebi je plata tolika i tolika, ili uzmi ili ostavi. Ne, uvek se razgovara o tome, naravno da je bitno i da utiče različito na različite ljude. Daleko od toga da, da je sramota pitati, e, a koliko bi ja bio plaćen? Mislim, nije, naravno, i treba da znate i sve je to ok, ali čisto da znate da, da ne očekujete nešto tako na prvom krugu. Možete mi dati jedan primer onih pitanja tipa kako bi se snašao u toj toj situaciji? Za koju poziciju? Pa za neku, mislim. Za neku po vašem izboru, ne znam. Mislim, ne možete za inženjersku, pretpostavljam, jer to moraju da pitaju inženjeri, nego za, ne znam, recimo, community managera ili, ne znam, bilo koju drugu poziciju. Čisto me zanima da samo kako izgledaju takva pitanja. Aha, dobro, evo, na primjer, ja verujem... Don't claim that it's straight. Evo, jedan primjer koji je, na primjer, evo, meni došao. Pitanje je bilo, treba da organizujemo job fair ove godine. Kako ćemo da, kako će izgledati naš štand? Da li ćemo imati dva štanda, jedan štand? Koja je naša ciljna grupa, kako ćemo privučemo ciljnu grupu, kako će da izgleda promocija svega toga. Eto, na primjer, to je jedno, da kažem, situacijno pitanje. I onda vi krećete polako da pričate, ok, malo razmislite i kažete, dobro, mi se bavimo time i time, znači treba da budemo u, na primjer, glavnoj sali ili možda ne treba budemo u glavnoj sali, možda je bolje budemo dole u holu. S obzirom da, da pravimo igre, možda bi mogli napravimo neku zanimljivu igru, da privučemo ljude, da ne bude nešto komplikovano, sad da opteretimo naše zaposlene, da može brzo se uradi, da stavimo ne znam kakve ekrane, da angažujemo ne znam koju štampariju da nam napravi velike plakate, zidove, da se to izlepi, da bude lepo, da privuče ljude, da, eto, na primjer. Tako. Mogu se vam da podijelim
streama se inače mikrofon me ispod ne treba, ali... Dakle, praksa je u suštini važnija stvar. Ako su sve ostale stvari iste, praksa je ta koja odlučuje. Sad, ja ću ti kažem jedan komentar, pa možda se vi složite s tim, možda ne, a u vezi onog pitanja od malopre. Ako imamo dva iste kandidata koji imaju identičnu biografiju, identičan fakultet, sve je isto, samo su procesi različiti, kod jednog je drastično bolji, kod drugog je drastično slabiji, nijedan i drugi nemaju iskustva. Koji je izgovor onog drugog, ako nema nikakvo iskustvo, da je loše odradio posao sa fakultetom? Mislim, ja znam da je to ružno reći, ja sam neko ko nikad nije ni upisao faks, ali ako to posmatramo kao jedinu našu obavezu, pije me mater, radim ako bi treba. Može vam pomogli, moj prijatelj je glavni predstavnik jedne velike kompanije iz Srbije za Bosnu i Hercegovinu i rekao mi je, posle kad su ga primili i kad su otišli na ručak, na čemu je mogao da padne, možda vam pomogli. Kad su ga na kraju, nakon 2,5 sata pitali, prešao iz Podravke u jednu veliku kompaniju, kad su ga pitali za koliko bi platu radio, on je rekao, vrlo pristojnu cifru, on se rekao, okej, može. Posle smo na ručku rekli, da ste rekli manje, ne bismo vas primili, jer vjerovatno ne cijenite svoj rad. I toga sam se sad sjetio ovako, ali možda to pomoći bi se. Mislim, generalno, pitanje platije dosta oblikovano i možda da kažem da je pogrešan odgovor, mislim, generalno ne bi trebalo, ali dešava se. Ja stvarno nekoga garantujem za druge kompanije, ja mogu pričam ono koji trebno radi. Daleko od toga, to je ono što sam pričala, ne treba se podcenjujete i sve to, zato je najbolje da govorite kada dođe uopšte do te plate, naravno kad već daju ponudu, onda se dogovorate, ali u principu, ako vas baš na prvom krugu pitaju koja su neka vaša očekivanja, najbolje bi bilo da date neki interval od toga. Još neko pitanje? Pomenuli ste o izboru prilikom izbora kandidata da gledate sve detalje koliki je prosek na fakultetu, neku stvar i ono šta je euro ako se odradio. Ja sam imao često prilike kao grafički dizajner da poznam jako puno kolege i koleginice koji imaju fenomenalan prosek, a da praktično ne znaju da primene to što smo učili na fakultetu. Pa me interesuje koliko kao neko ko se bavi poslom koje je jako teško oceniti, prosto za nekoga je nešto lepo i dobro, za drugoga nije. Koliko u CV portfolio utiče na to šta su ostvareni rezultati nekog kandidata prilikom odabira posla? Da, samo nešto da vam napomenem. Znači, ok, bilo je pitanja za prosek fakulteta, kad imamo dva identična kandidata, pobedit će onaj koji ima bolji prosek. To ne znači da je to jedino što se gleda u CV-u i da je to jedino na osnovu čega se donosi bilo kakva odluka. Kada su u pitanju, na primer, grafički dizajneri ili generalno umetnici, to je jako teško. Prvo, oni čak u CV-u obično i ne stavljaju svoje obrazovanje. Ono što jeste bitno kod njih baš jeste portfolio i to je nešto što generalno HR menadžeri ili rekruteri ne mogu da znaju. Znači, to je nešto što se jednostavno, bar kod nas u kompaniji, prosleđuje art timu, art direktoru, koji na osnovu nekog, da kažem, zahteva toga što je nama potrebno, kompleksnosti portfolija i generalno nekih stvari, on onda na osnovu toga donosi zaključak koga bismo pozvali na razgovor, a koga ne. Postoje neke pozicije koje su vrlo specifične i koje stvarno ne zavisi od HR menadžera, rekrutera ili ko već čita to, on ne može da donese takvu odluku. Koliko god ljudi da pokušavaju
Naravno, u slučaju da su neke tehničke pozicije, inženjeri opet čitaju te CV-eve i mogu da vide koliko je neko nosio nekih radova, eventualno dobar, nije dobar i tako te neke stvari, ali generalno ono što je prvi neki utisak kad prođemo, za neke stvari prosto to ne važi, to je za neke pozicije koje su tako specifične, to ne može tako se gledati, nego se prosleđuje nekome ko se to stvarno razume i ko to stvarno dobro radi. Još neko pitanje? Znači, nemojte se vezujete za prosek, stvarno nije to najbitnije, daleko od toga, samo u odnosu na kada se porede dva kandidata koja su slična, da znate šta je bitno. Bilo bi idealno ono što je jedan dečko rekao da li sad, mislim si baš ti, da. U Srbiji jeste generalno takva situacija da ljudi završavaju fakultete sa 25 godina, da pre toga ništa nisu radili i sve to. I to je okej, ali nije dobro. I to su neke stvari koje bi eventualno trebalo da se promene. Tako da ne mogu kažem da mi kao kompanija tako nešto podržavamo. Pored toga što Nordeus je proglašen za najbolje poslodavce i sve to, generalno se trudimo i sa nekih drugih strana i preko saradnje sa fakultetima i da kažem saradnje sa nekim drugim institucijama i nevladinim organizacijama, trudimo se da nekako unapredimo i ceo sistem obrazovanja nekih stvari koje generalno mogu da se poprave. Tako da, to imam 30 godina i tek sam završio fakultet bez jednog dana radnog iskustva. To generalno više mislim da neće prolaziti nikad. A mislim da kao generalno Srbija ima jako puno talentovanih i pametnih mladih ljudi koji mogu mnogo više da postignu nego što se do sada postizalo. Tako da, ja sam za to da podržimo to, a ne one ljude koji prosto neće da rade i koji su lijeni. Još neka pitanja? Ništa. Hvala.